Ćao ljudi moji Magic Makeri, dobrodošli u još jedan video o učenju. Ovaj će biti malo specifičniji, odnosno konkretniji. Radit ćemo na jednom konkretnom primjeru, taman ćemo pokazati, ponovo proći kroz metodu upoređivanja koja je jako moćna i usput onako po putu još neke tako sitnice, trikove i tipove ću svakako podijeliti sa vama. I odmah na početku da se izvinimo zbog mog outfita koji viri ovako ovdje ove jabukica, ovo je nedeljni outfit, pidžama, ne izlazim iz pidžame danas, apsolutno me ništa ne zanima. No, što se tiče videa i onoga što vas zapravo zanima, dobila sam molbu da recimo napravim video baš na jednom konkretnom primjeru i tiče se engleske moderne književnosti, tih književnika, pisaca, pesnika koji su živeli, radili, stvarali u to vreme, znači koji su rođeni praktično negde od sredine 1800-ih i tamo kasnije pred kraj, a stvarali uglavnom onako najintenzivnije od 1900-te pa na ovamo, to znači prvih tih decenija praktično 20. veka, ali tako, kada je modernizam i bio u Evropi potpuni hit i bum i tako dalje. E sad, naravno nisam ja sad cela pa proučila celu modernu književnost engleske da bih izvukla zaista najbitnije stvari i da bih izvukla sve stvari, ali recimo da su ovo smernice neke kojim bih se ja vodila i neki primer kako bi se najlakše zapamtile te silne činjenice koje je potrebno zapamtiti, ali odmah na početku opet da napomenem da ako učite književnike nekog drugog perioda, ako učite istorijske ličnosti, ako učite muzičare, kompozitore, ako učite čak nema veze sa ljudima, prosto neke, ne znam ti ni ja, instrumente pa različite, mislila sam na instrumente ne muzičke nego ove mašinske, ali sve jedno, dakle šta god da učite više nečega, jako su uvek dobre, i to sam već pričala, metode upoređivanja. Zašto? Zašto vi kad uzmete da čitate, pa pročitate o jednom, nečemu, nekome, šta god, tu vam se neke informacije onako urežu u mozak, neke ne, pa onda pročitate sledećeg, pa tu isto vam nešto možda upadne onako za oko, za uvo, pa trećeg, pa petog, pa desetog i vi više ne znate nešto što vam je ostalo u glavi, recimo, ne znam, evo sad ovde, da sam čitala redom i neko se bavio nekim vilama, aha, to mi je ostalo u glavi, ali dok ja stignem tamo do nekog 10. književnika, ja sad zaboravim da se prvi bavio vilama, ali treći, ili koji je od njih, i tako dalje. Ali u svakom slučaju svako ima nešto karakteristično, neki imaju jako velike sličnosti, neki jako velike razlike, neki, kažem, imaju baš neku određenu karakteristiku po kojoj su izdvajaju od ostalih, po kojoj su specifični, zbog čega su i veliki i zbog čega se uče i tako dalje. I zato su metode upoređivanja najgenijalnije. Naravno, upoređivanje kada radite, najbolje da se radi vizuelno, odnosno da imate papir, ja imam i hamere često izlepljene kada sam učila baš ogroman broj informacija, nekada je dovoljna A4 stranica praktična jer možete da je nosate sa sobom, da ponavljate i da vam bude kao mini priručnik za učenje i podsjećanje kada se preslišavate. E sad, znači preslikajte ovu metodu, ovaj primer na svoje gradivo šta god ono bilo jer može skoro na sve da se preslika. A ja ću pričati konkretno sada o tim engleskim književnicima iz doba moderne, ali tako, moderna književnost engleske. Uzeli smo ovde za primer 4 romanopisca i 2 pesnika. Možete ih sortirati kako hoćete. Evo, samo ovako kratko izgled tabele. Znači, napravila sam ovakvu tabelu. Sad vi ne vidite možda tačno šta piše, ali recimo da sam ih uzela šestoricu, da ću na 6 njih obraditi i podelila naravno na 6 jednakih kolona i u zaglavlju ispisala prvo i osnovno njihova imena. Ja volim da mi svi naslovi budu istom bojom, pa sam i njih označila sve istom bojom. E sad, opet sami birate red po kojem ćete nekog nabrajati, da li hronološki, istorijski, ili po nekim drugim karakteristikama. Mogla sam recimo da stavim na prva 4 mesta
Ja sam imala prva 4 mesta romanopisca, na druga 2 pesnike, ali sam ja ipak se odlučila za godine kad su rođeni, tako i automatski i kada su živeli, radili, stvarali, mada je to sve približno, ali ja sam ih tako, sortirala po godinama rođenja, što je može mnogo da znači, naročito ako se od vas zahteva da i to znate, taj podatak, kada su rođeni, kada su umrli, tako će vam biti lakše da zapamtite ko je od koga stariji, odnosno ko je od koga mlađi, kojim redom idu i kojim su redom stvarali. Takođe može da vam se malo onako u glavi iskristalisuje ta priča kako se razvijala opšte ta moderna književnost u Engleskoj. Tako da evo, meni su zato ovim redom nabrojani. Ispod sam običnom olovkom pisala, meni je nezgodno, moja kamera radi obrnuto, pa ja tako malo levo, malo desno. Sam pisala, znači, godinu rođenja, godinu smrti i poreklo odakle su. I sad, recimo tu interesantno, ovo je engleska književnost, ali evo već prvi je Poljak i rođen je u Poljskoj. Ali on je ceo život stvarao i radio u Engleskoj i na engleskom jeziku isključivo i pisao, zato se i ubraja u majstore engleske književnosti iz doba moderne. I ajde, pre nego što krenemo da analiziramo ovu tabelu i šta sam ja tu izvukla kao najvažnije, opet da ponovim, zavisnosti od predmeta koje učite, od činjenica koje učite, od ljudi koje učite ili nekih već predmeta i drugih stvari, morate sami doći do toga šta su ključne stvari, šta je najbitnije izvući itd. Ja se ne bavim inače engleskom modernom književnošću, nego sam ovo onako radila otprilike kako bih ja, recimo, bar naročito neko ko je potpuni laik u toj oblasti i ko ništa ne zna, od čega bih krenula. Izvukla bih sebi tako u te tabele onu srž, ono najosnovnije. Šta može biti najosnovnije kada učite neke književnike, pesnike i tako dalje. Naravno, njihova imena, prezimena, u kom su dobu stvarali, dobro, ovde se podrazumeva da su sve modernisti, koji je bio njihov, kako da kažem, šta su pisali u smislu koju vrstu književnog dela, da su bili romani, novele, eseji, pesme, proza, znači šta je ono, možda su više stvari pisali različitih, ali šta je ono za njih karakteristično, po čemu se raspoznaju i prepoznaju. Dakle, to istaći, onda po čemu se njihov stil pisanja izdvaja od ostalih, zašto su oni veliki, zašto su oni ta imena koja mi učimo kasnije nakon toliko godina istorije, zašto su oni ti koji su obeležili čitavo jedno književno doba, modernističko u ovom slučaju, iz Engleske. Dakle, da li su oni začetnici nečega ili su utemeljivači nečega, nekog pravca, nekog stila, da li su imali poseban stil pisanja, da li se isticala kod njih simbolika, narativno pisanje, ne znam, eto, opet spominjem vile, jedan je voleo vile i čarobnjake, ironija, sarkazam, erotika, znači 1000 nekih stvari, niko se nije bavio svim i svačim i svako je imao uvek nešto posebno kod sebe. To pronađete, to sebi istaknete, bar sam to ja uradila i to je bila neka druga stvar, da kažem. I onda sam nabrojala najbitnija dela, jer naravno, mislim, čim učite književnike, morate onda znati i njihova dela, najbitnija, i vidjet ćete kako sam i to uradila. I to sam ja uzela kao onu srž. Sad, naravno, vi znate najbolje da li će vam profesor tražiti njihove privatne živote, autobiografije, gde su rođeni, da li su se ženili, nisu, iz kakve su porodice, da li su onda uticaj, to je bitno što se tiče same ove suštine književne. Ko je na njih ima uticaj i na koga su oni imali uticaj, ukoliko takva informacija postoji negde. To nisam izvlačila ovo je suviše kratko, ovo je samo onako čisto kao prikaz i kao smjernica. Ali evo da analiziramo ovu tabelu koju sam ja odradila. Inače, književnici koje spominjem ovde su Joseph Conrad, William Butler Yeats, James Joyce, Virginia Woolf, David Lawrence ili David Lawrence, nisam pravo kažem sigurna kako se izgovara, i Thomas Eliot. I tim redom su hronološki napisani u tabeli, jer tim redom su
rođeni, jel tako? Ispod sam običnom olovkom pisala godine njihovih rođenja, prosto zato što, bar ja da sam lično profesor, bilo bi mi bitnije da znam, to je da učenik zna ključno delo nekog pisca, nego da li je rođen 1885 ili 1888. To tako baš ne igra neku ulogu, ali dobro, to sam ja. Ja uvek po sebi kvalifikujem informacije, da li su od visokog značaja ili od niskog značaja, tako da ja te godine rođenja, smrti i ostalo onako stavim malo u zapećak, osim naravno ako nije reč o učenju istorije gde su godine ključna stvar, naravno. Nego ovako ovim stvarima smatram ih lično malo sporednijom stvari, pa onako čisto okvirno, naravno neću da se lupetara da je neko iz ovog ovde, iz ove branše rođen 1900 i neke, nego eto čisto da imamo okvir da se tu njihova rođenja kreću od 1857. Čini mi se do 1888. što znači svi su živeli i radili onako najintenzivnije tamo početkom 1900. Tu sam napisala odmah pored i odakle su, odnosno gde su rođeni. Kao što vidite, dvoje iz Irske, interesantno, ali opet se smatraju književnicima Engleske, jer su tamo živeli, radili i prosto, mislim, jeli, mada to što se Engleske tiče, to Irska, Škotska, da li Velika Britanija, šta je šta tu, ko je čiji deo i ko se čime smatra, to je jako promenljivo kod njih i dan danas. I kao što sam rekla, evo Poljak, ja sam recimo njega obeležila ovde s jednom tačkicom, sitnom, čisto da se setim, eto, kao i da malo bude neko skretanje pažnje, da zapravo poreklom je Poljak. Ova dvojica iz Irske, nisam, ja mislim, obeležila, čini mi se da je baš Eliot američkog porekla, ovde je napisano London, u suštini u Londonu živeo, radio tamo i umro, ali američkog je porekla, u Americi je i rođen. I onda, znači, prva ključna stvar, da li su bili književnici u smislu pisanja romana, novela i tako nekih dela, ili su bili pesnici. Kao što vidimo, imamo dva pesnika, Eliota i Yatesa, i ono što je interesantno, obojica su dobili Nobelove nagrade, različite godine, ovde sitno dole piše. Kod jednog i ovde kod drugog sam takođe to navela, dok ovi ostali recimo nisu tako neku prestižnu nagradu dobili kao što je Nobelova. I onda naravno tu sam ja, osim što sam navela samo da li je neko romanopisac ili je pesnik, dodavala opet običnom olovkom čime su se još bavili, šta je bilo tu još bitno ključno. Mnogi od njih su bili i kritičari, književni kritičari, pisci eseja ili su se istakli po nekom određenom, opet kažem, stilu, ček da ja sad pogledam. Da, recimo, Yates je bio i dramski pisac, Virginia Woolf i kritičarka i eseje je pisala, Lawrence je takođe kritičar i esejista i tako dalje, i tako dalje. Ali ono što je ključno je istaknuto i kao što vidite, pesnike sam podvukla žutom bojom, ove naranđastom, da se to vizualno istakne i da vidim koliko kojih ima. Ono što je tu verovatno ključno, kad se bavite nekom književnošću i piscima i njihovim delima, to je kako su pisali, o čemu su pisali, šta ih je izdvajalo od ostalih i tako dalje. Kažem, tu nabrojite da li su začetnici nečega, pioniri u nečemu, ili su utemeljivači, znači da ako se do tad nešto i pojavljivalo, oni su mu lupili temelj, napravili Bibliju nekog doba, prosto u nekom pravcu književnom, ili da li su se po nečem posebno isticali. Sad ne znam kako više ovo da okrenem, a da vi vidite. Evo recimo primer za ove prve. Evo za prve. Ko nam je tu? Konrad. More mu je recimo bilo jako čest element romana i onda to je nešto po čemu vi možete njega da zapamtite. Kako mnogi njegovi romani sadrže priče koje se tiču mora i putovanja na moru. Takođe za njega jako onako karakteristično je da je pisao uglavnom o moru, plovidbama i egzotičnim nekim krajevima, to sam ovde podvukla, ali ono što je primarno možda za njega da se zapamti jeste ta pripovedačka metoda, da je on uvek imao nekog pripovedača u svojim novelama, odnosno romanima.
Ovde piše još i suđenje ljudskom duhu, dosta je o moralu. Generalno modernisti, kada pređete ih sve, vidite da se dosta polemiše o moralu, da se analiziraju neki ljudski postupci i tako dalje. Vidjet ćete kasnije i neki tok svesti se spominje i kao što vidite duž cele ove kolone gde su nabrojene neke ključne stvari u vezi baš sa njihovim stilom pisanja, karakteristikama, izabrala sam bar po jednu do dve koje su najupečatljivije i najbitnije i podvukla ih ljubičastom, da njih međusobno mogu da razlikujem. Mogla sam kasnije ponovo napraviti jednu još liniju, još jedan red, pa sve to što sam podvukla kao najbitnije staviti na prvo mesto da mogu tačno jedno s drugim da uporedim. Recimo kod Konrada je se ističe ta pripovedačka metoda i zapamtim njega i pripovedačku metodu povežem. Onda kod Yatesa folklor i legende irske, to je taj što je voleo vilenjake i čarobnjake. Onda Joyce je eksperimentisao dosta i uveo je i primenjivao je takozvani tok svesti, što se isto pojavljuje i kod Virginia Woolfa, inače su tu i generacije, oboje 1882. rođeni i oboje do 1941. živeli, interesantno. I tačno se vidi kako su u istom periodu živeli i da su iste stvari primenjivali. Mnogo eksperimentisanja, znači mnogo eksperimentizma, i ti romani koji imaju te struje svesti ili tokove svesti, s tim da se Virginia Woolf smatra predstavnicom praktično tako nečega. I eto, osim toga, ona je radila i eseje i isticala se po feminističkoj eseistici, naravno to je samo za nju karakteristično od svih nabrojanih, s obzirom da je jedino žensko. Lavrens, on se definitivno od svih isticao po erotskoj prozi, po tome koliko je bio kontraverzan, koliko puta su mu radovi zabranjivani, čak i neke slike koje je slikao spaljivane i slično. Dakle, to je ono definitivno nešto što se vezuje za njegovo ime. I na kraju Thomas Eliot, on je onako bio zaista čudan, nije bo oči da kažem ničim posebno, ali evo kao što vidite ovde, najobrazovaniji definitivno engleski pesnik i književnik koji se interesovao za toliko stvari, bio toliko svestran i ogroman se uticaj kod njega vidi indijske kulture, to je ono što je definitivno karakteristično i što ga razlikuje od ostalih, i indijske tradicije i dosta je onako utemeljivao ironiju i ironičan stil u svoje poeme. Kao što sam rekla, takođe Nobelovac. Eto, recimo, tako sam ja izdvojila neke najbitnije karakteristike, ali kad kažem karakteristike, znači zaista kad je nešto karakteristično za određenu osobu. I onda povezujete, makar uzmete jednu ključnu reč koja je drugačija od svih ostalih i povežete samo sa jednim određenim imenom, sa određenim nekim piscem, književnikom i tako dalje. I naravno, kao što tražite razlike, tražite i sličnosti. Odmah kad se ovako napiše, istakne se kako su Virginia Woolf i zaboravih Joyce dosta slični po, ne mogu kažem stilovima pisanja, ali upotrebi tih eksperimentisanja, tokova svesti, a tačno su još i generacija potpuno, čak su isti broj godina živeli i onda je takve stvari lakše zapamtiti i lakše uopšte doći do njih kroz upoređivanje. I na kraju sam naravno izvukla najbitnija dela, za neke me jako mrzelo da tražim iskreno i mislim bila je poenta samo da se prikaže onako simbolično i prosto da vidite otprilike kako to izgleda, pa nisam za neke se baš zadubljivala da čitam, sad iščitavam 100 godina da vidim šta tačno bi trebalo da se izvadi, naravno ko se bavi tom tematikom još bi lakše i bolje to našao od mene, ali u svakom slučaju izdvojite po nekoliko dela, naravno, možete sami sebi da kažete, naučit ću od svakog po 3 dela, makar da znam. Bolje da znate od svakog po 3 dela, nego da od nekog ne znate ništa, a od nekog znate 50, zato što ste ga igram slučaja baš čitali i voleli i sviđa vam se i tako dalje. Ili ste već negde čuli.
Ja sam tu po ne znam koliko mi je došlo izvadila, koliko mi je ubolo oči, ali sam pokušala opet kod svakog jednog od njih da jedno nekako istaknem, da svako ime povežem bar sa jednim delom koje je zbog nečeg wow, za njega vezano, bitno, ističe se na sve moguće načine i tako dalje. Nekada je to prvo delo koje su ikada izdali u životu, koje je napravilo neki bum i neko otvaranje. Nekada je to poslednje delo, nekada je to neko nezavršeno delo, nekada je to prosto jedno od onih remek dela koje napravite za života, nepisano je pravilo koje je ono po redu. Recimo, kod Konrada se ističu i Lord Jim, evo napisano. Znači, ja sam Srce tame, Lord Jim, Slučaj i tako dalje, sve to ispisala, ali ističe se Lord Jim, 1900, nisam posle pisala godinu zagrade, i to naravno sebi pišete, izdvajate u slučaju da znate da to profesor traži od vas. Ako znate da ne traži, onda se nemojte zamarati time, ali tako. Ali bar ona ključna dela, bar ono po jedno delo što ćete zapamtiti za svakog jednog pisca da je najkarakterističnije i najbitnije, eto za njega možete da kažete za to ću zapamtiti godinu pa makar. Jer tako će vam biti lakše. Onda pamtite 6 godina, a ne 36 godina. Naravno da je konfuzno pamtiti godine uz sve imena pisaca, dela, da li je proza, da li je poezija, da li je ovo, da li je ono, to je suviše informacija na jednom mestu, morate zato sebi tako isparčati tabele u kvadratiće i slično i onda se mnogo lakše to povezuje u glavi. Dakle, mogla sam da istaknem Lord Jima. Zašto? Zato što je najpopularniji. On je najpopularniji dan danas od njegovih romana, naročito među omladinom. To je interesantno jako. Mnogo se priča o moralu, ljudskoj duši i tako dalje, ali Nostromo kažu da je njegovo remek delo. E sad, to ako kažu neki i dan danas poznati, priznati književni kritičari, onda je to verovatno tako, iz ugla jednog književnog kritičara, ali Lord Jim mu je najpopularnije, dakle omladina ne uzima ovo iz biblioteke nego ovo. Ali, opet kažem, to je različito, šta masa voli, šta neki književni kritičar oceni kao važno. Ali zato sam ja tu podvukla oba različitom bojom. Kao što vidite, i ovde sam sva dela podvukla ovom narandžastom, ispod sam ukoso sitno pisala tako neke zabeleške, zašto je to delo važno i tako dalje. A kod svakog sam izabrala bar jedno ovo rozo podvučeno, jeli? Rozo, koja je kao najistaknutije. Kod Joyce-a recimo Ulix, to samo od sebe iskače i bode oči, kažu da je to Biblija evropskog modernizma, tako da definitivno jedno remek delo, ali recimo jako interesantno je ovo Bdenje Finagena, ovo poslednje, 15 godina je pisao to delo i onda tako kad nađete neku zanimljivost u vezi neke informacije, konkretno ovde nekog dela napisanog, ispišete to sebi sitno negde, jer je veća verovatnoća da ćete onda to delo zapamtiti, jer vaš mozak to povezuje onda sa nekom interesantnom činjenicom. Zamislite, 15 godina je pisao delo. Onda recimo ovde sam kod Lavrensa istakla Ljubavnik Lady Charteri, kažu da je njegov najbolji rad, sad niste videli, on je jako interesantan naravno, čim je tako kontraverzan, pisao i erotsku prozu i svakakve neke stvari zbog kojih je i cenzurisan i proterivan i zabranjivan i onda naravno kod takve jedne osobe i kod takvih dela možete mnogo toga i tekako interesantnog naći i tekako ga dobro zapamtiti bolje od ovih nekih, jeli onako, klasičnih, da kažem. Taj rad mu je proglašen definitivno najboljim radom, a zbog tog rada je i prognan, i zabranjen, i ne znam šta sve, znači haos je napravio sam sebi od života tim radom, a ujedno ga je i digao na najviše moguće nivoe u engleskoj moderni. Ima on tu razne još neke druge stvari, ja sam tu tako ispod, kažem, kosim slovima, sitnim, zapisivala samo teze da znam po čemu se razlikuje, Bijeli paun prvo značajno delo, a ovo Sinovi ljubavnici, tu piše recimo o eutanaziji svoje majke, to je onako isto bilo nešto jako kontroverzno, naravno u to vreme. Kod Eliota sam recimo podvukla Pustu zemlju, jer se ništa drugo nije posebno istaklo kao prosto jedan od
prvih romana, to je prvih zbirki koja je imala neki prvi veliki uticaj na englesku poeziju uopšte. Eto, to je recimo, ja ću ovo, znači, inače uslikati, ceo taj lepo papir ili skenirati da se što bolje vidi. Naravno, ako vas apsolutno niti ne interesuje, niti vam treba engleska književnost, može da vam bude smernica i vodič i ideja za neke vaše stvari koje učite i radite. Eto, ja sam želela baš ovaj konkretan primer da odradim i baš na ovaj način. Sad ovako u videu koliko to uspe da se vidi ne znam, zato kažem okačit ću posebno baš uslikano ili skenirano ovu stranicu, da to može bolje malo da se proanalizira i da se vidi kako i na koji način sam recimo ja to sortirala, vadila, obeležavala, naglašavala bitne stvari i tako dalje. I kažem, kada to uradite, prosto samo od sebe se onda neke činjenice istaknu i bude vam mnogo lakše da ih uporedite, kad ih uporedite, lakše da zapamtite, jer vidite razlike između tih ljudi, stvari, instrumenta, predmeta, šta god učili, i sličnosti, i kada onda tako iz drugog ugla pogledate tu sliku, vaš mozak mnogo bolje i lakše slaže kockice tih informacija u svoju mrežu, inače već postojećih informacija. Probajte ako ne verujete, ali tako. Što se tiče ovoga, znači, to ću okačiti na Facebook grupu Anatomija učenja, tamo je najlakše, uvek kažem, učlanite se u grupu, zato što tamo je najlakše ta razmena nekih takvih dokumenata ili nekih tekstića ili nekih fotografija, slika ili ovako nečega. Za sada nema tamo previše dokumenata, ali planiram da kačim. Samo malo još da ih nekih uobličim i ovako neke primere, još da islikam i skeniram, pa da onda vam budu vodilja. Eto, mislila sam da će kraće trajati video, ali eto, odužio se, ali nadam se da ste shvatili poentu i da vam je ovo služilo i značilo. Za sva ostala pitanja, molbe za konkretne ovako neke primere, pišite naravno, opet Facebook grupa ili privatni profili, Facebook, Instagram, Gorana Beverhausen, ili naravno ispod videa ostavljajte komentare i čujemo se i vidimo se u nekim od narednih videa. Dolaze konačno beleške, ali ne one što brzinski hvatamo na času, nego iz knjiga, tu samo tako odlažem jer jako želim da nađem neke moje jako dobre beleške koje sam nekada radila, ali ne može sve to iskopat čovek tako lako iz 5 preseljenja u 5 različitih stanova, tako da možda ću morati nove na kraju da pravim, videću, ali to je nešto što vas očekuje naredno od narednih tema, a vi slobodno me inspirišite i na neke druge. Čujemo se ljudi, ćao!